Idemo sada do Jagodine, sutra u 18 časova na gradskom stadionu biće održana manifestacija olimpijske igrarije u kojoj će učestvovati mališani svih vrtića koji pripadaju predškolskoj ustanovi Pionir. O čemu se tačno radi, reći će nam Dušan Miletić. Dušane, dobro jutro. Dobro jutro i tebi, Miloše, ali i vama, poštovani gledalci. Sutra će sve oči biti uprte u naše najmlađe stanovnike. Posle duže pauze ponovo se održava manifestacija koja slavi mladost i zdrav život. Radi se o tradicionalnim olimpijskim igrarijama. O čemu se tačno radi, to je detaljnije o tome čućemo upravo sad od moje sagovornice, Violete Nikolić, direktorke predškolske ustanove Pionir u Jagodini. Direktorke, dobro jutro vam želim u ime svih naših gledalaca. Dobro jutro i vama. Ko će sve učestvovati, šta će se sve raditi tačno na stadionu i koliko ima učesnika? Lepo ste rekli, sutra će sve oči uprte biti u našu dečicu. Svi mališani i naše predškolske ustanove koje se nalaze na četvoročasovnom boravku pripremnih predškolskih grupa, to je negde oko 300 mališana, učestvovaće sutra na 13. olimpijadama, dečjim olimpijskim igrarijama, koje se održavaju na našem gradskom stadionu grada Jagodine i očekujemo veliki broj publike. I ove godine smo uključili po jednu grupu iz svakog našeg objekta različitih uzrasta, da bi deca i mlađa od preškolaca uvidela kako je i koliko je važno i koliko je bitno baviti se sportom i u stvari tom timskom igrom, tom timskim druženjem, tim učestvovanjem u nekom zajedničkoj organizaciji, igri, pesmi, svemu onome što nas očekuje sutra. Takođe, ono čemu se radujemo su gosti uvek, tako da pored svih onih zvanica na koje smo mislili, tu su nam i mališani iz naših susednih preškolskih ustanova iz gradova u okolini Jagodine. Očekujemo Batočinu, očekujemo Rekovac, očekujemo Despotovac i naravno i druge koje smo pozvali ukoliko se odazovu. Manifestacija ima jednu jako dugu tradiciju, spomenuli ste 13 godina. Peto, koji je zapravo njen cilj, da podsjetim? Tako, imali smo malu pauzu zbog korone, ali evo, na radost svih nas vraćamo se. Jako je bitno da decu učimo sport od malena, jako je bitno da se uče tom timskom duhu, saradnji, socijalizaciji i na taj način, naravno, i samim tim i međusobno mešanju sa drugom decom iz drugih ustanova, ne samo iz naše. Znači, ta neka saradnja, jer mi smo vidljivi u našem okruženju, tako da ovaj saradnja i sa drugim gradovima. Svako činite na najbolji mogući način. Za kraj mi samo recite, ovu manifestaciju svake godine otvara neki sportista, hoćemo mi da otkrijemo našim gledocima o kome se radi? Tako je, svake godine imamo iznenađenje, pa će to biti i ove godine iznenađenje. Uvek bude neko od mladih sportista, uvek bude neko iz naše kraja, a hvala Bogu imamo ih u Jagodini puno i tako će biti sutra. Hvala vam puno i neka ostane to tajna, taj sportista, kao što ste i rekli. Hvala vam što ste govorili za Jutro televizije. Prvi, želimo vam uspešnu manifestaciju sutra. Hvala i pozivamo vas, naravno, da budete sutra naši gosti i da propratite sve to. Hvala svakako da hoćemo. Poštovani gledoci, ja bih samo da kažem da je u našem gradu trenutna temperatura oko 10 stepeni, maksimalna dnevna bit će oko 18, oblačno je, bit će i kiše, ali već meteorolozi za sutra najavljuju temperaturu i do 26 stepeni, bit će sunčano, tako da verujemo da će vreme poslužiti naše najmlađe sugrađane sutra na stadionu. I iskoristio bih naravno i priliku da svima čestitam današnji Vidovdan. Toliko za uključenje iz Jagodine. Hvala Dušane mnogo na svim informacijama i vestima.